oni se sviđa dvojac bez kormirala, ali će doći jedan kormirala kasnije. Dobar dan, poštovi gledalci, vi gledate 150 minuta na prvoj televiziji. Da li ćemo sada pričamo o grejnoj sezoni ili ćemo da odemo do kuhinje? Ajmo da odemo do kuhinje, ajmo da odemo do kuhinje. I želim da vam predstavim ova dva momka koji su odlični, pre svega majstori svog zanata. Danas ćemo da zapečemo malo atmosferu, ali to može se. To utrudit ćemo se. Utrudit ćemo dana. Sa nama su fantastični momci Nenad Mršević, pobednik u kategoriji štrudla sa makom i kroasan. Ja sam dobro to rekao. Tako je, pre dve godine. Nemojte mi bežite tamo, stanite ovdje malo diže. Kolege u pitanju. I Milorad Petrović, pobednik u kategoriji pizza klasik i kreativna. Šta to znači pizza klasik, Miki? Pa klasiča kapričoza, ono što je... Ali tu u Italiji nisam baš video klasičnu tu pizzu kapričozu. Nekako, kad mi njima tražimo tu kapričozu, oni kaže kapričoze, pizza, ovo je pizza. Hoće mi danas dobiti taj recept prave pizze? Pa potrudit ću se da napravim prave. Miki, ali da otkrijemo recept i našim gledalcima. Naravno, evo, spremno je materijal. Štrudla. Tako je. Danas sa? Makom. Kao i sa. Eto, evo, pogledajte, u stvari, ne možete da vidite, samo vam preslikavam deo ekipe iza kamere koje ovako je pokazao. Yes, to, ovo obećava. Već miriše ovde, origano je već tu negde. Ovo je prava italijanska zastava, reklo bi se, ali tako? Trudimo se. I zeleno, i crveno, i belo, i tako dalje, tako dalje. Miki, svaka čast. Trudim se. Krenite polako da pripremate testo. Hoću. A ja vam poručujem, poštovani gledalci, dobro, ne morate baš sad vi da sve pratite i da gledate, pišite nam danas, ostavite komentare, koristići hashtag 150 minuta, podsjećamo vas na našoj Facebook stranici, možete pogledati sve priloge iz naše emisije. Naravno, ako imate vi neki specifičan recept za dobro testo za pizzu, nadam manje više, ja to znam da je tu uvek dobar pelet, dobar kačkavalj, mozzarella i tako dalje, ali testo, da li imate recept za testo bolje od našeg gosta Mikija, to želim da danas ove proverim. Ne zaboravite 150 rešenja etprvo.rs, postoji zbog vas, ne usručavajte se naravno, podelite se nama svoj problem, a mi ćemo dati sve od sebe da on bude rešen kao što i rešavamo svakodnevno. Sad, da ne zaboravimo, imamo dobru klopu ovde u studiju, da znaš, štrudla sa makom i pizza, pa završavaj polako priloge, čekamo te. Naši momci, vrhusni pekari, koji su bili ove godine na pekarijadi, i osvojili vredne nagrade. Prvo mesto i kolega i ja. Prvo mesto, upravljeno pice. Ja u pice kreativi i pice standardno. A kolega Nenad, on je, rekli smo, štrudla sa makom, tako je, i pre dve godine krasan. A dakle nam dolazite, evo, dakle vi dolazite? Ja dolazim iz Vršca. Nenad je? A ja sam iz Priboja. Priboj, jeste se... Mali grad. Jeste se znali da nije? Ne. Upoznali na pekarijadi? To je... Zato i služi. Baš super stvar i zahvaljujemo se firmi Lesafra što je to organizovala, zato što pekarijada je bukvalno mjesto gde pekari stvarno mogu da se skupe iz svih krajeva Srbije i gde mogu da se vide, da se upoznaju i da se druže i da, ko što kažu, dele recepte i savete i stvarno je jedna velika i lepa organizacija, a i velika pomoć. Znam za recepte, tu ste baš krti, to ja znam. Zato što tražite malo to, to se kaže na francuskom, to se zove na francuskom lakite. Da, mora da se tu malo da neki... Ništa lako. Pa ništa lako, da. Ali evo, saznat ćemo kako se pravi jedna dobra pizza. Što je potrebno za testo dobre pice? Dobra pizza, što je jednostavnije, to bolje. Znači, idemo voda, normalna, mlaka bi bila bolja zbog kvasca. Da bi narasto testo dobro. Živi kvasac, znači svež kvasac. Svež kvasac. Znači, soli malo više, odnosno na šećera i malo šećera i ulje. I to se sve zamesi, znači najbolje dok se zmesi, dok ne lepi se više za ruke. Kad se prestane da se lepi za ruke, to je dovoljno. Treba testo da odstoji. Koliko da odstoji? Sad, dajte to, otkrijte. E, pa kažem, kod nas u firmi to duže treba da odstoji, da je bilo još kvalite. A koliko je to duže? Pa 24 sata minimum. E, tako, ali vidite, poštovani gledalci, znači, ako želite dobru pizzu napravite, dobro testo, onda mora testo da odstoji minimum 24 sata. Gde? U komori. U komori. To je komora, to je frižider, u stvari. Da, frižider. U komori, komori. I onda tek, onda možete da pravite dobru pizzu kod kuće. A ovo sad, sad je to sve onako malo improvizacija. Jel' tako? Molim vas, krenite, nastavite dalje da pravite. Mak, vidim da ide tu malo drugačije testo. Ovdje ide malo drugačije, to je kvasno testo.
Radili smo trenutno sada da bude malo bogatije, mnogo lepše, sa lepšim mirisom, znači... Ima margarina, vidim ja, ima. Maslac je u pitanju. Masla, idemo na zdravije. I dobro, dobro, okej. Okay, zdravije, okay, okay. Trenutno smo spremili jednu štrudu, čisto da bude spremna. Ali malo je to, da vam kažem, Prada. Za malo za ovu ekipu ovdje malo juvkice, jedna, morate da pojačate to, molim vas, Nenade. Stalažljivi smo, trudimo se. Nemojte jedna pizza samo, da. Biće dve. Ove, šalu na stranu, hvala momci. Na kraju, poštovni gledalci, da saznaćete i recepte kako da napravite dobru picu kod kuće, kako da napravite jednu odličnu štrudlu sa makom. A da li ste, a sad sam u kuhinji, pice su već spremne za rernu. Da duše, vi radite sa drvima, odnosno sa... Da, u peći na drva. U peći na drva, tako da. Tako da bi sigurno bila bolja pizza. Mnogo. Tanko, fino testo. Italijansko, pravo. I pravo. Pa dobro, to ćemo da vidimo. Da, prostite, ja sam sad tu žiri, član žirija. A mada ima ovdje još iza kamera i tu su gledalci. Ova jedna je posna pizza. Da, sa povrćem. I ovo je kao vojvođanska, malo mrsna, da bude onako... Za ove hladne dane. Dobro, salama, da, vole Italijani tu malo, dobro. Dobro, na kojoj temperaturi pečemo? Pa pazite, ovdje ću morati najjaču, znači oko 275 stepeni koliko može peći. Koliko vremenski? Pa 15 do 20 minuta ću morati sigurno. Dobro, vidjet ćemo za koji trenutak. Nenad je već pripremio juhkicu sa, odnosno pomozi mi. Testo, premazano makom, spremno za motanje za štrudlu. Štrudla, evo, ova je gotova. Možemo da izgledamo? Jedna štrudla nam je već gotova, naravno. Molim te, nemoj samo bez pomagala. Ne brinite. Nenade, kako to izgleda dobro. To je fenomenalno. Može da umotaš samo ovdje, vide gledalci kako... Može, naravno. Kako je naraslo. Motanje, vršimo samo što sa strane zatvaramo, da ne izađe fil. Lagano motanje, preklapanje. Kako se to zove? Kiselo testo? Ovo je kvasno testo. Kvasno. Ja sam ga radio trenutno sada po... Pa ne moram sve da znam. Nemačkom i francuskom receptu brioš. Hoćemo to dobiti recept na kraju. Naravno. Jo, to mi se sviđa. Dakle, a ovo možemo da prođemo, da probamo sad dok su reklame ili da sačekamo malo da se ladne. Sačkamo malo se lade, imamo i proveru da li je pečeno, znamo smo. Aha, da, ili nož, ili čaškice. Sve je spremno. Dobro, okej, poštovani gledalci, kao što vidite, lepuša ovdje, ali ima vanil, odnosno šećer u prahu? Sve. Ja, vi ste se dobro, a origano, tu je origano. Dobro, sve da, pitam, sve u redu, ostanite dalje sa nama. Recept stiže. A ova kamera. Još to je lepo nabavno. Evo nas nazad, poslije abe idemo odmah na ovaj recept fantastične pice i štrudla sa makom. Miki, za šta nam je sve potrebno da napravimo ovakvu dobru picu i dobar recept? Pa najbolje je testo, testo je najbitnije. Da čujemo recept. Znači, voda, ulje, šećer, so, brašno i kvasac, sveži kvasac. Dobro. Evo ga. Ovo ukratko možete da vidite, vi možete da vidite na našem sajtu. To je vojvođanska, a ovo smo pravili isto i posno. Posle, sve ostalo nije bitno, za nadje šta god budete želi da stavljate. Bitno je da ide prvo dole kad ovaj pelat. Pelat, pa sir i od gore. I gore, da li... Da li moćete su. Tako je. Suhomesnato ili šunka. Nenade, idemo recept za ovu štrudlu. Recept za štrudlu. Da. Klasika. Ide brašno. Brašno, šećer, so, kvasac. Stavili smo žumanca, ne cela jaja. Mlijeko u prahu smo ubacili u testo, a posebno mlijeko smo kuvali mak, pošto kuvamo mak na šporetu. To je to što se tiče sadržaja. Uglavnom ide već malo procentima, tako da je mnogo svežija, mnogo duže traje. Malo da se razvuče to testo. Tako je, malo stoji. Sat vremena sigurno stoji, razlači se, premažemo makom, motamo, čekamo sat vremena sigurno da naraste i to je to. Eto, pošteni gledoci, i onda možete da dobijete ovako lepe štrude. Ovo je vruća, još uveš štrude da znate. Moram da poželim da dođem emisiju. Ajde, samo kratko, molim. Evo, samo da pozdravimo naše kolege, dragi. Tako je. I to je to. E, važi, pozdravimo sve kolege, a mi ostanite i dalje pošteni gledoci sa nama. U narednim minutama su uz nas naši prijatelji iz Delimana. Pica. Pripremili specijalnu ponudu za sve vas, gledalce, prvi 150 minuta da pogledamo svi zajedno. Odlično. Drago. Evo nas nazad, poštovani gledalci, i evo još jedne, moram priznati, lepe informacije. Karte za peti koncert legende naše muzičke scene Zdravka Čolića su
rasprostite. Posle dva fenomenalna nastupa u okviru turneje Ono malo sreće, koje je održano 29. i 30. novembra u Areni, interesovanje publike je još veće. Čole zato na nagovor svojih brojnih obožavalaca koji su ostali uskraćeni za karte, odlučio da napravi i šesti spektakl ili šesti koncert. Koncert će biti održan 28. decembra u Beogradskoj Štark Areni, a ulaznice su u prodaji pod istim cenama na blagajni Štark Arene, svim prodajnim mestima Ticket Visiona i online na www.ticket, ili tako, ovaj, sve u svemu, predlažem da Zdravko Čolić napravi i 31. decembra koncert, pa onda lagadom da se uvede u 2020. godinu. To bi bilo. Da, ništa ne preostaje. Slažete vi, Lonci, ja? A mi da napravimo jedno 2, 3, 4, 5 štandova i onda da prodajemo i pravimo pice i štrudle. Evo, pa ko više zaradi, ja? Tako je. I sve da damo u humanitarne svrhe, može tako? Naravno. Eto, odlično, evo odlična ideja. Mnogo hvala, poštovani gledalci, što ste bili danas sa nama. Nadam se da ste uživali, svoji momci koji odlično prave pice i štrudle. I zajedno sa našim kolegama koji odlično su pripremili današnjih 150 minuta do ponedjeljka. Ostanite uz prvo, doviđenja.